ovo je prelistavanje na studiju B. Strašno ne volim kad od voditelja, urednika, novinara traže da budu profesionalni i da se s njima budu na vi. To je takva glupost. To je kao Peking 48. godine, pa kao sad da budemo svi sterilni. Ne pada mi na pamet da uopšte krijem emocije kada dolaze u studio gosti koji su vrhunski u svom poslu, koje volimo baš zato što su dobri i kao profesionalci, ali i kao ljudi. Bilja Krstić je visoko plasirana na top listi takvih. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste se nama jutro. Pa ne, kao znaš, sad bi je trebalo govorim vi, da se tu nešto, da glumimo nešto, neku sterilnost, da nema potrebe. Ti nam ispunjavaš srce toplinom i onda vraćamo istom merom. Hvala. Ili približno. Naš Aleksandar Simić je tu. Dobro jutro. Jel možemo da listamo disk pre novina? Može, naravno. I to je novina. Stigli iz Londona, da. Evo, ja ću reći, ovo je novi album Svod, izašao je 6. januara za svetsko tržište. Ark Music, engleska izdavačka kuća, ga je objavila. I da se pohvalim, već je na eminentnim playlistama bio. Dakle, da pomenem nešto, BBC 3, World Village i tako dalje, na VDR-u je bio i tako dalje. Dakle, album se drži 10 pesama i neće vas mnogo gnjaviti sa tim, samo ću reći da su to pesme koje ja jako volim i svaka je negde posvećena nekom veoma dragom biću. To ću nekom drugom prilikom pričati, to kad budete došli na koncert, pošto niste bili na koncertu, je bio? Nisam ja bio. E, dobro, to vam je minus. Onda ću da objasnim sve o čemu se radi, ali samo ukratko da kažem, svod ima višestruko značenje, to svi znaju, ovo može da bude i biserni svod, može da bude i svod ragulja, a može da bude i nebeski svod. Ali ovo je kao ono kad smo se mi šalili, kad smo bili klinici, pa kad smo prevodili Miroslava Ilića na engleski, pa onda imamo Dimitrio, my son, prevod pesme koju prvo slušate, ili By the clean water, kraj potoka bistre vode. Ali ja mislim da oni razumeju tu emociju koju muzika prenosi. Nakoliko im to čudno zvučalo sad, kao all night, the night, gale sings. Da, full noć, mi bilo da prepeva. Da, neke pesme prosto mogu da se prevedu, ali tekstovi nekih pesama, a nešto se i teško prevodi, kao što je svod. Ali tu i nije potreban neki prevod. Najvažnije je samo upravo ta neka emocija koju ti izneseš sa pesmom, da se malo objasni tekst u smislu da li je to ljubavna pesma, a na ovom albumu su pretežno ljubavne pesme. I upravo to i jeste ono što pevač i aranžman iznesu kroz pesmu. Dakle, najvažniji taj jeste i kontakt sa publikom, kada je uživo koncert, to odmah vidite, odmah imate povratnu informaciju. A na albumu čekate te kritike i čekate, mislim, da se lepo album proda. Da, ima šanse. Tamo se još uvek kupuju CD-ovi. Da, da, da. Kupuju se, ali moram da priznam da ima malo prodavnica. Kažu da u Londonu je ostalo još samo dve prodavnice u kojima se kupuju CD-ovi. Sve ostalo internet, jel? Da, uglavnom se internet prodaja. Nova tehnologija je učinila svoje, tako da mi moramo da se prilagođavamo polako novim trendovima. Šta ti, nije sve, ne znam, toliko ljudi u Srbiji nema internet, da prosto uvek kad pričamo o tome kao skinite, idite online. Da, da, mnogima je to baš naporno i teško. Ma nema, naravno. Narod voli da kupuje diskove i ja znam da postoje oni zaljubljenici koji vole da imaju originale, tako da mnogi ljudi čak i ne žele. Čak par puta mi se desilo da nekome ponudim, kažem, pa dobro, nema veze, kao nema para, ne možeš da kupuje. Kažem, nema veze, prebacit ću ti ja. Ne, ne dolazi u obzir, kao neću ja kao da kradem i tako. Zaista ljudi žele da kupe ono što im se dopada i to je dobro, mislim da se sačuva ta neka strast i ljubav prema tome. Da. Evo, otvorivši večernje novosti, pa sad na kulturnim stranama, Guča bez estrade već počela je pripremljen za 57. Dragačevski sabor trubača. Ako s jedna strana pričamo o muzici, koliko je ovde komercijala prisutna, koliko... Prilično, da, prilično. Zato što to i jeste tako napravljen. Ranije festival je potpuno imao jednu drugu boju. Dakle, i takmičarski taj duh je bio drugačiji. Sada se sve to i promenilo i proširilo, naravno novo vreme, modernije i tako dalje. Tako da, ja gledam i kroz programe koje sviraju sami takmičari.
da je nekako sve manje onog najoriginalnijeg. Ali dobro, mislim, ja ne pripadam onoj grupi ljudi koje se isključivo i samo pridržava ono, kao ne, isključivo mora autentično i tako dalje. Naravno, potrebno je to, potrebna je baza, ali i nadgradnja je jako važna. Tako da, ja samo jesam za neki dobar izbor, mislim, da ljudi sviraju nešto što i prilično tim orkestrima, eto. Da, da. Da, preteralo se malo, čini mi se, da. I sa potenciranjem pijanaca i golih žena u publici, da. Kad god je prenos, ma i na koncert, pa ne da. Ide kao, kako bih rekla. Yes. Jeste malo se ostavlja druga slika, kao parada kiča. I svega ostalog što ide uz to. Ali zaista to bi, mislim, toliko je dobro izbrendiran ovaj festival, sa druge strane što se muzike tiče, ovaj, mislim da bi trebalo još malo samo da se sve to dovede u red i da to može jako lepo sve to da izgleda, bude zaista veliki svetski festival. Da. Dosta festivala generalno imamo kod nas. Pa ima, mislim. Koliko je pravih, koliko... Da, da, pa od tih većih, pa naravno, mislim, Exit je se baš visoko pozicionirao i Beer Fest takođe. Niš film je jako drag. Ne sada, ja to zato što sam iz Niš. Ne znam. Ali zaista, prošle godine sam bila, prvi put sam sa Bistrikom bila na Nišvilu i to je fantastičan festival. Potpuno podsjećam na one svetske festivale. Na svakom ćošku je negde neka muzika, jako lepo ispromovisano se, ceo grad živi upravo tih dana. Da. I odlične su i scene, i ozvučenje, rasveta, publika, fantastično. Zajedno. Da. Niš je bio oduševljen i Novak Đoković. Jel jeste? Da, on je rekao da nikad nije u životu osetio toliko emocije od publike, a to kaže svaki put kad pomeri granicu, kao u Nišu gde mu je 4000 ljudi došlo na trening, pošto su oni tražili ponovo da to bude besplatno za ljude koji nemaju novca da plate kartu ili nisu... A nije ni bilo karata, mislim, koliko je... Da, koliko je brzo otišlo. I kažu da je, on je rekao da takvu emociju nije ostio. Onda je na Instagramu stavljao, slikao je Nišavu, pa ne znam kanu neke koji su reka poludela, oni pokušavaju nešto da treniraju. On je bio potpuno očaran gradom i mi činimo veliku nepravdu time što smo skoncentrisani samo na Beograd i što nam više znači izlet do Beča u ništa nego upoznavanje sopstvenog blaga. Ja sam uvek za onu priču da prvo upoznamo našu zemlju i trudit se čak i privatno sa mojim ćerkama kad god imamo vremena da obiđemo nešto što je nama značajno i važno da vidimo. Mislim, stvarno je sramota da ne odemo. Evo su nam ovde Fruškogorski manastiri ispred nosa i ne samo ti manastiri, već toliko bogatstvo imamo. Prosto treba čovjek malo da zađe u te lepote i da otkrije jednu potpuno drugu stranu. Ja jako volim prirodu i volim da šetam puno i nije samo šetnja pored Dunava i Save. Lepo je čovjek da se pokupi porodično ovo kad ima vremena za vikend i prosto da ode na dan, dva, negde samo da se ode malo u neke lepe krajeve. Ajde preporuku. Pa recimo možete da odete u Belu Palanku. Recimo, ja volim, pa da, odatle su moji mama i tata. Šta ima u Beloj Palanci? U Beloj Palanci. Pa dobro, evo, oni su sada počeli. Imaju ono, preko leta je jako lepo da se ode, tamo imaju ono vrelo, imaju nalazišta razna, iskopine divne. Rade ljudi puno na narodnoj radinosti, imaju fantastične, najpoznatije su ti njihove vezilje i pletilje. Njihove, moje. Čak sam bila i u jednom žiriju kada je pobedila jedna žena iz Bele Palanke, ali stvarno nije bilo namešteno, sam bila odlična. Što sama rekla, da se zoveš sumnju. Da, ne. I to je bilo veliko takmičenje i tako dalje. Imaju divnu onu, onaj festival Gibanice, ili Banice. Banice. Da, čuven festival, imaju pozorišni festival, isto za decu. Imaju onako muzičke događaje, je recimo Amfest, onaj festival mladih stvaralaca. Ništa mi to ne znamo, da. Naravno baš u novostima dodatak turista se preporučuje recimo Azbukovica. Aha. Ti neki zanimljivi krajevi po Srbiji. Da, ali baš jesam rekla zato što je Bela Palanka baš malo mesto i divno je da se obiđe tako neka mala mesta, po nečemu su posebna. I bilo bi divno nekad neko da se seti da zabeleži kamerom, recimo toliki su putopisi, ne znam, iz Indonezije, sa Balija i tako dalje, ali da neko odi zaista da lepo predstavi ta neka mala mesta koja su možda i u usponu, a mi to ne znamo. Da, da.
E kad pomenut smo malo pre Đokovića, mnogi tabloidi su preveli da nije hteo da jede roštilj dole u Nišu, kaže, nego... Pa ne može, on čovek nije na roštilju. Da, pa dobro, on je na posebnoj iskreni. Pa naravno. Ali šteta što... On je vegan sada, valjda, da. Ali, moram nešto da kažem, Leskovac je poznati po roštilju, a Niš je jako poznat po bureku. Po bureku. E, ne možete da odete u Nišu da ne probate burek. A s čim je pravi burek? Pa imate i sa Ništa. Mislim, ima i sa Ništa. Prazan. A da, ima prazan taj, da, da, ima prazan, ima se sirenje, ima i sa mesom, ima, mislim, sa krompirom, s čim god hoćete, mislim, možem, evo, ovaj, prvi put kad budete išli sada za Niš, odmah pored železničke stanice ima divna pekara, sratite i odmah tražite burek i vidjet ćete, neće ništa kažete. Ja bi Bilja nas poslala da ovićete pomoć. Eto, sada od jutra sve kao reklama Bilja iz Nišića, o Nišu malo da pričamo, i ne samo o Nišu, u Nišvilu, mislim, ima mnogo lepih događaja dole, naravno, u Nišu i Niške horske svečanosti i tako dalje, sada da ne nabre. Ne, neka, mi baš volimo da pričamo malo i o nečemu što nije samo Beograd. Da. Ali nekako smo malo pod utiskom preranog odlaska Ane Radmilović. Ona je mnogo pisala, to se nekako poklapa o Kosovu i Metohiji. Ozbiljno pisala. Bila veliki borac. Jeste. Znala si je. Ne, ja nju nisam poznala, ali samo po tekstovima. Da, i pratila sam je na Facebooku. Tako imala je zanimljive tekste i imala određen oštar stav, konkretne je bila uvek i tako. Meni je bilo zanimljivo u početku to što je ćerka našeg glumca Zorana Radmilovića, a s obzirom da sam Zorana ipak poznavala iz onih predstava, mislim, i nekako... Nekako su mi u nečemu bili slični, barem kroz ove njene tekstove. Uvek su bili borci negde protiv vlasti, protiv, ne vlasti, nego protiv nepravde više. Sistem fih nepravde. Tako je, tako je. Tako da vidim da je ona onako baš bila veliki, veliki borac, baš za Kosovo. Da, da. Otišla je stvarno rano, ne znam, kažu da je bila bolesna dosta, ali... Da, evo i u blizu majka, kaže, umrla jer je bila bolesna, meni je kao majci veoma teško, veliko sam šoku zbog Anine smrti, ona ne bi želela da pričam o njenom zdravstvenom stanju i zbog čega je nastupila smrt, pa ću to ispoštovati. Da, da. Da, niko o tome neće pričati, možda to i nije loše da se ne razmatra i da se ne izaziva strah, ali apropo Kosova, ima u novostima tekst tu uz Trumpa i Srbe i tekst Dušana Prorokovića i izjava vladike Raško-Prizrenskog Teodosija. Ti u isto vreme jako mnogo i često radiš za crkvu i sa crkvom i ne odustaješ od toga, iako tu para nema, suprotno onome što se misli da ima, ne kaže se džabe crkveni miš, ali ko će sad promeniti mišljenje Srbima? Da svaki popozi Audija, kako da ne? Da, da. Optimiste ili pesimiste u vezi sa svim što nam se dešava? Mislim, ne gubimo prvi put i ne borimo se prvi put za Kosovo. Da. A ja negde u duši duboko verujem da ćemo se izboriti ipak za pravdu. Stvarno? I časna reč. Koliko god je sve to teško, negde imam potrebu u stvari da to izgovorim i želim da tako bude. Eto, mislim... Mnogo je teško i treba biti baš i pametan i napraviti prave poteze, ali valjda, ja stalno nešto očekujem da će se ipak nešto pozitivno desiti i u našu korist. Da smo to zaslužili. Aleksandre? Malo pre smo pričali koliko sad nove tehnologije, internet, digitalni zapis i ostalo, ali evo kaže, koverte se vratile u modu. Sa radnicima koji trenutno proizvode najtraženiju robu u Srbiji, u tri smene štampaju koverte, ali to je zbog nagradne igre sa slanjem fiskalnih računa. Nema koverata, tako da eto sada... Da, pa to je šansa kao da se dođe do... Stana. Da, da, ali bit će to dobar biznis, znači za ove koji prave, koji štampaju koverte. Da. Što je okej, da, neko profitira da nije nagradna igra. Da. Koliko je teško živeti od svog stava da se ne podlegne lošem ukusu? Bio je jedan onaj veliki izlazak, uslovno rečeno u komercijalu, mada je to i dalje bio tvoj zvuk sa filmom Zona Zampirova. Na ovom drugom delu nisi radila? Ne, ne. Dobro. Da, radila sam. U isto vreme radio se film Branio sam mladu Bosnu.
Tako da sam dobila poziv Srđana Koljevića da radim muziku za taj film i mnogo sam srećna što sam sa njim radila. To je jedno potpuno novo iskustvo i film je zaista fantastičan, serija, i nekako sam imala više širine tu. I tu sam prvi put sa Mikijem Stanojevićem kao autor se baš pojavila. Dakle, nisam bila neko koji je izvođač radova u smislu ono kao otpeva se pesme i ništa, već smo baš autori tih kompozicija. Ozbiljno pitanje, da vidim Aleksandra čita pitanja za malu maturu, jel bi prošla? Ne znam, da još nisam. Mene nemojte da pitate. Ušu detaljnu analizu pitanja za malu maturu. Kako se naziva institucija sastavljena od predstavnika naroda izabranih na parlamentarnim izborima? Ajde, sale. Ajde. Ali da te onda ne pitam za dužinu kraka jednokrakog trougla. E, to bolje. Da. Koliko su nam deca opterećena? Dve uspešne ćerke i to kao mora da se bude super talentovan za nešto i mora da se bude na kutki u nečemu. Ne? Da. Ja samo podržavam decu onome gde vidim da su dobre i mislim na tom putu im stojim da im pomognem. Čak sam, kažu, mnogo bila stroga mama što se tiče muzike, jer i Lenka i Milica su išli u muzičku školu, a ja sam ipak na kraju odlučila da ne nastave dalje sa muzičkom školom, zato što su talentovani i za nešto drugo. A po meni, već ako si u muzici, onda moraš da se trudiš, recimo konkretno, ako si pijanista, onda se trudiš da budeš u samom vrhu. Da. A mislim, ne da budeš jedan od. Zašto? Mislim, čemu to? Lepo je to da se nauči, da možeš. Mislim, ono neko osnovno muzičko obrazovanje je uvek kod mene okej. I to je divno. Da imaš neku predstavu o instrumentu, o samoj muzici. Obično deca preziru solfeđo i napuštaju te muzičke škole najviše zbog tog predmeta. I mislim da bi na tome trebalo da se malo poradi kako približiti taj predmet deci, da im ne bude toliko stran i težak, jer i nije težak taj predmet. Znači, neki je problem verovatno u tom odnosu profesor-đak. Znači, to je nešto na čemu bi trebalo se poradi, da se ja pitam i da sam u Ministarstvu kulture i da, recimo, postoji takav problem, a sigurno da postoji, ja bih to malo drugačije radila. Može čak i kroz neke primere tradicionalne, bismo učili te skale i tako. Gledam vas redovno, ministar kulture Vladan Vukosavljević. E, odlično. Eto, jedan divan predmet. Inače, čovjek čiji je Facebook najzanimljiviji u državi, on svako večer postavlja fantastičnu poeziju. Valjda kad sve završen, postavi po 2-3 pesme od Ane Ahmatove do Nerude, šta god. Znači, tu se lepo opusti i odmori. I znaš, očigledno poznaje ono čime se bavi. Tako je. Kao za početak, da. Tačno, da. Da ne zaboravimo, za 5 dana, ako se ne varam, je promocija... Tako je, da. Evo, promocija srpskog izdanja. Ona će se razlikovati samo u omotu i slike za taj naš omot radi je Milošarov i to je dosta blisko onom spotu koji smo radili, crno-beli spot Dimitrija Stiglenite. Sad ćemo da malo pustimo spot. I to je u stvari više vezana ta jedna priča. Hteli smo u stvari da malo iz drugog ugla se vidi i Bistrik i ono što se radi. Ovaj album, da, evo, upravo gledamo glumice, divne glumice naše scene koje su izašle u susret i zaista su oplemenile i ulepšale. Bez honorara. Bez, da. I pomogle da ovaj spot zaista izgleda odlično i svojim emocijom doprinele da uz moj glas to bude još lepše. A šta ste im rekli? Pošto mi je nevjerovatno kako su oni... Puštali smo mnogo puta ovaj spot. Da. Sad mi je zanimljivo šta su bila uputstva za njih? Da reaguju na pesmu ili ste im rekli sad budi tužna, sad srećna? Ne, ne. Apsolutno, Miloš im je dao potpunu slobodu. Jedinu indikaciju koju su imale da slušaju pesmu. A to je bilo uz pesmu, dakle, da se pusti pesma i da se pušta. I sve su bile na toj jednoj sceni, bila je jedna stolica, bila je ta rasveta u atelje u 212 dole na maloj sceni i one su se smenjivali. Dakle, svaka kako je doživjela pesmu, ona je tako reagovala. Fantastično, jer se tačno vidi razlika, primećuješ, Aleksandre, između mladih i starijih, između one koje su majke i one koje bi mogle biti, da. I koje bi mogle da budu Stane, da, tako je ljubav Dimitrija, u stvari žena njegova. To je baš teška porodična priča, puna emocija. Stvarno, koja je preporodična priča?
kada smo ne stihom, pa, mislim, nego rečima govorili. Da, pa teško Dimitrije uporan u ljubavi. Da, pa ne, Dimitrije i Stana su želeli dete, nisu mogli da imaju deci, i ona je pokušavala na razne načine nekako da dođe do toga, da smisli u stvari način da mu da dete, da mu pruži potomstvo. I onda, to je istinita priča? Da, istinita priča. I u stvari na kraju ona rodi to dete, umre i na samom grobu Dimitrije u stvari sazna istinu i ubije se. Jer nije mogao da živi bez nje, mnogo je volao. A ona je u stvari jednu veliku žrtvu dala. Da ne pripričao, dugo bi trajalo, da, ali je tako. Onda emocija da. Jasna, da. Na primitivnim licima. Da. A onda majka u sve to, u stvari to je kao priča majke. Da. Kako je ona sve to zaživela. Da. Pogrešno izgleda, jel? Da, pa je. Dobro, promocija? Promocija, da, 14. februara u 13 časova u pozorištu, Narodnom pozorištu na maloj sceni Raša Plaović. Mi ćemo tu odsvirati nekoliko pesma, jedno 7 pesma, nekoliko, od 10, 7 pesama ćemo da odsviramo. Samo, dakle, pesme s novog albuma, ono, par reči će biti o albumu i bit će koktel i bit ćete svi pozvani, naravno, svi mediji su pozvani, jer u stvari to ćemo vama da priredimo jedan mini koncert. Ne znam, ako nismo bili. Da, i da nazdravimo ova jedno izdanje kroz dva pogleda, jedno domaće i jedno strano. Dakle, eto, 14. februara i izlazi disk Svod u prodaju ovde u Srbiji će biti i u Bosni i u Crnoj Gori. Lepo. Hoćete da dođete? Kako ne? Dobro. Jedna čekam, sad baš pesma onako. U stvari, ajde da završimo sa pesmom. Aleksandra Simić, naš i Bilja Krstić, isto naša. Hvala. Ili prelistavanje. Hvala. Hvala.